Drago mi je da vas vidim. Nastavljamo, poštovani gledalci, emisiju. Danas, kada su cene gotovo svega u porastu, pravo je iznenađenje kada čujemo da je nešto pojeftinilo. A to je upravo slučaj sa taksi prevozom u Čačku, gde je cena ove usluge smanjena i to, zamislite, duplo. A kakvu računicu imaju čačanski taksisti, reći će nam naš kolega Branko, koji ovog jutra razgovara sa predstavnikom jednog taksi udruženja. Branko? Tako je, iako su cene goriva pa i cene amortizacije samih vozila u porastu, u Čačku se taksi vozilo možete prevesti od jedne do druge tačke za po ceni koja je važila čak 2016. godine, tako ćete za kilometar vožnje u gradu na Moravi platiti između 44 pa do negde 50-ak dinara. A kako se to isplati vlasnicima taksi udruženja, najbolje je da pitamo njih. Sa mnom jutros ispred jednog taksi udruženja u Čačku, gospodin Miodrag, gde je tu vaša računica? Pa vidite, računice nema. Znači, sve je poskupelo gorivo. Mi se borimo da prilagodimo cene našim vernim mušterijama i strankama, ali sve je došlo zbog jednog taksi udruženja koje je rešilo da spusti cene, verovatno zbog lošeg voznog parka, neulaganja u ista, i nisu adekvatno pripremljeni za ovaj posao, gde mi kao najveće udruženje u Čačku, koje broji preko 130 vozila, non stop ulažemo u svoja vozila, menjamo, uzimamo nova vozila, zbog udobnosti naše klijentele i samim tim cene taksija bi trebalo da rastu, ali ne u tom smislu da mi uzimamo nešto previše od naroda. Dakle, sve ovo zbog, možemo reći, nelojalne konkurencije? Sve to zbog nelojalne konkurencije koja je spustila cene, zato što im opada posao, zbog lošeg voznog parka, nije tu problem cena, nego loš vozni park i neulaganja u kola. S tim su im jeftiniji delovi, tako da oni nemaju mnogo ulaganja. Mi sa novim vozilima želimo da pružimo neku dobru, zdravu konkurenciju, da radimo svi zadovoljni, jer u ovom taksi udruženju koje broji preko 130 vozila. A i grad sam je doneo jedan pravilnik? Da. Ja bih se ovim putem zahvalio gradu Čačku, Skupštini opštine, koji je, nadam se, doneo pravilnik po kojem će se od sad voziti minimalna cena koju će morati sva taksi udruženja da prihvate i da rade po pravilima ove službe. Hvala vam što ste govorili za Tanjug. Dakle, neke računice kod taksi udruženja i nema, ali u ovome trenutno mogu da uživaju građani Čačka koji se voze po starim cenama. Studio. Hvala, Branko, i tebi i tvojom sagovorniku. Više od 75% posjeta lekaru je zbog